Gazdinstvo Matejić. Čuveno. Dobar dan u kuću. Bože Bog. Kako gost? On je biznismen. On je biznismen. Tako je, pozdrav, svaka čast. Svi koji rade nešto, ja poštujem. Ali je problem, jeste vi iz ovog sela? Da. Ajde da vas pitam, gde su mladi? Mladi nisu umrli, ali su napustili sela. A stari su... Dobro, a mogu li mladi da se vrate ovamo da nešto rade? Pa šta vi radite? Poljoprivreda, da budu farmeri kao na zapadu. Pa koji je taj poljoprivrednik koji ima na jednom mestu 2 hektara spojeno? Ovo ima 2 ara u Činiglovsko, pa ima 3 ara u Smrdansko. Pa dobro, sad će komasacija. Tu komasaciju čekamo već 2 veka. Vi smatrate da, dobro, ovo je jedna teza koja je okej, vi smatrate da mladi ne mogu da pokrenu biznis jer nemaju dovoljno zemlje na jedno mesto? Pa nije samo zemlje, država ne misli na njih uopšte. E, to je drugo. I na poljoprivrednika nikako. E, to je drugo. I onda ne mogu da se nađu. Dobro, šta oni rade? Radili su u Progresu, Poletu i da ne pričam. Ovi mlađi žive od nečije penzije, malo im daju, ali to je pseći život. Baba i deda, tata i mama. A ovi koji su krenuli u firmama da rade, firme su... Dobro, izvinite, može pod zakup da se uzme pa da se pokrene da se radi nešto? Može, ali treba da ima stimulacije. Može da se čuva stoka, da se konkuriše, može, da se napravi projekat. Ako imamo pare, možda krenemo... Da se registruje gazdinstvo, ne treba mnogo para. Ne treba. Pa kad se registruje gazdinstvo, može da se konkuriše. Može ako država misli na te ljude koji registruju gazdinstvo, da im nešto... Dobro, a kako ste vi mogli da uporno radite i da uradite nešto? U to vreme je bilo drugačije. To vreme je bilo drugačije. Svako vreme ima svoje. Ipak je suština da mladi mora da imaju veću inicijativu. Nemojte da ih branište. Mora da rade više. Kako bi vi stariji možda radite, a oni ne možda rade. Evo, kako Miljana radi. Kako u Izvoru radi onaj Saša Marković. Kako rade... Izuzetci sam, koji potvrđuju pravi. Ne, tako je, izuzetci. Kako Nebojša radi mlin? Kako Vladica, da li je Berilovac, krupan jedan predivan dečko, može da radi? Ja ipak mislim da je bila veća glad kad sam ja bio mlad. A ovi nisu gladni? Nisu. Ima jedan trener, je rekao sledeće, treneri koji nisu gladni ne mogu da naprave rezultat. Mladi koji nisu gladni neće da guraju. Čim ima neko da im daje, nema posla. Evo Miljana drugačije razmišlja. I Vuče radi, Bratnja radi. Pa ima izuzetaka. Nije pravilo, znači. Da, nije pravilo. To što Miljana radi, i što on radi, i što ja radim, naši su ovde 3 veka. Vi ste ovde kod mene, gde su bili moji unazad 3 veka. Znate li šta to znači? Ali, 3 veka. I što sad? Sad ćemo s ovim vekom da završimo? A što oni ne nastave to što su vaši pre toga radili? Da upregnu ralove i volove. Tako je. Ne mora ralove i volove. Neka rade drugo, neka nađu neki drugi biznis. Pa to je ostalo sve što je prevaziljeno i čime da radi i gde da krene. Da upregne, da pušti kultivator i da ide na njivu. Nema čime prvo. Može da se nađe. Sad ću da vam kažem, ja vas znam kao veoma uspešnog, vrednog čoveka. Moja tema koju radim, to je projektno finansiranje, ima malo ironičan naslov, to sam rekao i Miljani, jedna cipela u gradu, a druga cipela u selu. Kad će ova cipela iz grada da dođe u selo, figurativno? Nikada. Blatnjavo je suviše selo, pute gdje se asfaltira. Nije blatnjavo, evo pogledajte, imate asfalt, imate vodu, imate struju, samo nemate kanalizaciju, imate sve kao u gradu. Trebalo je kanalizacija, ali su... Da sam mlađi 20 godina, evo, kunem se, ja bi došao da živim ovde. Gde? Negde bi našao kuću, našao bi zemlju, ja sam recimo sadio šećernu repu kao čovjek iz grada. Pa nije kasno i sad? Nije, imam dosta godina. Ne mogu. Ne mogu, kišma me boli. Ne, daj vam primjer, nisam bitan ja. Bitno je to da mora da postoji ideja, snaga, želja, volja. Imate li sina,
Imate li nekog? Dao Bog. Sina i čerku. Sina i čerku. I šta rade? Žive od tata? Ne. E, to je dobro. Sebe. Rade i žive. Gde žive? U gradu? U gradu. Ove cipele tamo? Da. Svi beže tamo. E. Najverovatnije da su pametni i mlađi od vas. A imaju li ovde? Nema, nisu pametni od vas. Ne, vi ste vredni od njih. Pa to ništa jedino ako rade tamo. Pa sigurno da rade. Kako bi živjeli. Dobro. To oni su, ne, to je drugi primer. Moj primer je za one koji ne rade, a neće da se vrate, a imaju zemlju. Oni ne žele da se vrate, ne žele ni da rade. E, to je slušano. I tamo žive loše, ali važno je... Loše, ali da ne rade. I ne rade. E, tako.